Već smo u februaru. Negde smo otprilike na pola puta sa treninzima i deluje da je pravi trenutak da se upale svi motori kako bismo spremni dočekali leto. To je suština. Ali, da li to misle i naše devojke? Došao i ovaj dan. Prvo da se posjetimo od prošlog puta, vidjeli smo kako stoje stvari. Kad se dominirala. Čunjevi, jel' tako? Čunjevi oni. Sudbina nam je rekla, ko indijanci, znaš kad bace kosti pa se sve, tako i tebi, ostala si najgore. Kaju. Pohvali je još malo ovako na početku. Daješ mi motivaciju. A si mi pisala poruke da si krenula da treniraš, da si išla... Lagala sam. Ne, Vuk je sve nervozniji jer on se nada da ćemo mi biti sve bolji i bolji iz treninga u treningu, međutim mi ga demantujemo iz nedelje u nedelju. Meni postaje simpatično koliko se on nervira sa nama i koliko je počeo da nas kritikuje. Ja u tome uživam. Pošto je došao ovaj dan, i danas malo trči. Na vaše najomiljenije vežbe. Je li tako, Anđeli? Da. Obožavam trčanje. Ali prije svakog trčanja mora da se nauči tehnike trčanja. Vidite kako djeca sa 2-3 godine znaju da trče, pa posle počnu da sede, piju, da jedu i onda izgube te tehnike. Tako da mi moramo malo ponoviti tehnike. Moramo dobro da se uvedemo u trening. Molim te, malo im se približi. Malo im se samo približi. Poprobit ću. Ali prije svakog trčanja moramo da imamo dobru hidraciju. Tako da moramo da uzmemo vodu, svaku vodu pred sebe sa flašicom, da kad se umori obnovite resurse. Tako da, volite. Vodu. Trening je počeo haotično, odnosno nas tri smo bile malo kao raspuštena banda, Vuk nam je spremio ono što najviše volimo, to je trčanje, naravno ironično, i nikako zagrevanje nije išlo kako treba. Prva vežba, samo šetamo na petama, šta je jako bitno, leva ruka, desna noga. Ajde. Polako, ravne noge, vraćamo se unazad. Vuk nama ovo namjerno je. Vraćamo se unazad. Jovana, opusti ruke, neko robot. Ne, Jovana. Opušteno, znači opušteno. Ajmo na prstima, isto. Ko Charlie Chaplin, ajde nazad, molim. Što se zagrevanja tiče, ja to čekam da se završi, ali onda razmišljam još gore kad krene ovaj glavni zadatak, pa onda ne znam šta da mislim, šta mi je teže. Stegneš prste na nogama, vidi kako ja, po 90. Po 90 i radim. Dobro što gledaj samo Marinu nego Da. Radim. Vidi, to je ugao 180. A to je to. Evo ga. Bože. Sve vreme, Bože, ne mogu da veruje. Šta ga je danas dočekalo? 90, ispružimo nogu. 90, ispružiš. 90, ispružiš. Dobro. Ne šutiraš, nego ispružiš. Ispružim. Ajmo nazad baš i nije isto. bilo 90. Isto unazad. Unazad. Kako unazad sad? Evo ga, leva. Sve moram ja da vam pokazujem. Evo pogledaj kako, Marina. Sve moram ja da te učim. Ajde. Ne trčim. Ja slabo i hodam, a kamo li da trčim. Ajde, leva ruka, desna. Jel ja to radim? To? Ne, a? A treba da trčim. Ajde probamo skip. Znači, jedna noga je ravna, a druga radi. Desna, ritam. Druga jedna radi. Ajde Stvarno, vidim. ne znam što pričam. Kako? Ja nisam. Evo zadnje. Okreni se odavde. Ajde zadnje. Da mi lakše tako gleda. Radi samo desna noga. Desna, a leva stoji. Tako. A leva ruka daje ritam. I ovo da se vidi da je bila u folkloru. Ajmo unazad. Isto radi unazad. Dam. Naopako. Dobro. Uz osmeh. A kada trening počne uz osmeh, zna se da će biti ili mnogo dobro, ili katastrofa. Ajmo zajedno. 2 puta desnom, 1, 2, pa levo. 2, levo. 2, Ja to levo. ništa ne kapiram. Ja ne znam što radim. Ne vidim te od Marine šta radiš. Ja bih razumio da vam kažem lateralno, šafol, skakanje u dalj. Ali To bismo razumeli. ne razumiješ kada se ne razumije eksliku. 2 puta desna noga, Ali šta jednom 2 levo. puta desna? Evo vidi. Mi smo danas Vuka strašno nervirale, mnogo mi je bio smešan. Nikad je nisam vidjela tako nervoznog, baš smo ga malo izvele iz takta. Znači 1, 2, 1. A ne pomaže, ne znam šta. Da pravimo skakutanje. Još samo jedno skakutanje i da vidimo koliko ne zna. S noge na nogu. S noge na nogu. Jel bar ovo? Znam. Evo ga, to znate. Ajde nazad.
Ajmo sad u koso. Tu, vidi. U šta? Aha, u kosu. I unazad, isto, unazad. Čekaj, ne znam šta radi. Evo nazad. Mi je malo teže. Da postoji neka utičnica između mozga i tela. Kako nas je Vuk zagrejao, mislila sam, ko zna, vodi nas napolje, ima da trčimo do Ade i nazad. Danas nema. Odlično. Šta ne? Zato što znam što sledi posle zagrevanja. Nismo se. Upravo si. Šta je jako važno? Koordinacija, ruku i nogu. Ne možemo ići brzo nogama, a sporo rukama. Ja kad dajem ritam rukama, ja dajem ritam i nogama. Jeste gledali neka skijanja? Je li neko skija od vas? Da. Jel imate štapove? Da. Zašto služi štapove? Koordinaciju. Meni ni zašto. Zato Pohvalim. da daju ritam. Tako i trčanju ruke daju ritam. Ok, razočarano. Potpuno. Jako ste loši. Jako. Hvala ti. Dobro. Ušuškali ste se, to je moj problem, nije vaš. Imam utisak kao da smo se poželeli jedni drugih, iako se viđamo iz nedelje u nedelju, ali nekako sad smo možda i navikli da funkcionišemo ovako zajedno i onda nam je to sad super. Došli smo do glavnog dijela ovog vašeg omiljenog. Pošto ste bile odlične. Da. Lepo je lagati. Samog sebe. Ja ti kažem, ja to stalno radim. Kako idemo sad? Probat ćemo jedan challenge gdje moramo da budemo kreativni. Ovo nam je, da kažem, neki improvizovani koš ili basket. Šta je bitno? Igrate jedna protiv druge. Cilj je da lopta ostane u košu. Ako ode pored ili preko, trčite tu iza naših flašica. Bacite ponovo, sve dok ne ubacite. Ne trčim, ne volim da trčim i do kraja serijala ću ponavljati da ne volim da trčim. Pobjednik je ono kome lopta ostane. Recimo igraju Jovana i Anđela. Anđela je ubacila. Jovana ima posljednji pokušaj da proba da izbije lopticu. Ima i toga, znači. Da izbije lopticu i da njena loptica ostane. Ako ostane loptica Jovanina, Jovana je pobjednik. Ako ne ostane, ako ne izbiješ, Anđela je pobjednik. Jesmo razumeli? Da. Imam ja samo jedno pitanje. Mogu odmah da krenem trčim ka loptici? Čim bacim ili moram sačekati se ona zaustavi pa onda? Dobro pitanje, možeš da ostaneš, zato što, recimo, ako Marina gađa, ona je jako spora, ne znam, trči. Ako je zbog mene. Jovana, s kim imaš čast da igraš prva? Koga želiš prvo da izbaciš? Sad kad ti tako formulisao, da. Izaberi nas. Izaberi ti prvo. Da gledaš u mene, vidim. Da li ti nekog želiš da izbaciš? Ne želim. A ti, Marina? Ja sebe. Tako da je meni sve jedno. Dobro, ništa. Prvo igraju Marina i Anđela. Izvolite, Jovana, na vaše mesto. Ajde. Ja ću da hvatam loptice. 3, 4, sad. Ništa, ajmo. Beži. Ostani tu se. Ajmo. Niste samo loši. Niste loši u trčanju, nego ste i u... Evo, Sad će moja san. evo ga. Stala, ajmo da vidimo, Marina, imaš... Šta imam sad? Šta ima? A da mi izbije. Znači, može da ti izbije lopticu i da ti ostaneš. Ne mogu da... Ne, ništa. Anđela pobedila. Ja sam zamišljala da će tu biti mnogo više trčanja. Kako je Vuk to objasnio, da ćemo morati da idemo po lopticu, da će to biti neka jurnjava, da se ne sudarimo. Međutim, Marina i ja smo tu tako nekako lagano ubacivale. Mi je bilo mnogo mučenja, mnogo trčanja. Prošlo je bolje nego što sam očekivala. Bravo, Marina, pošto Što, u igrama Marina, što trčanja, ne bravo, u igrama Anđela? trčanja, u drugim igrama, kao što je recimo Ne ljuti se čoveče ili neke igre kad igramo, pobjednik ostaje. A pošto je trčanje za vas kazna, pobjednik će da odmara, a gubitnik će da ostane. Pa nije, to mi je jasno da se ja mučim Tako je. ovdje. Izvolite. Nemam ništa protiv. To je bilo obrnuto. Ako si izgubio, ostaješ u igri. Ako si pobedio, izlaziš iz igre. Ja sam tu bila sve vreme, to je najvažnije. Tako da za druge ne znam. Može. Ajmo. Ajmo, Juri. Nemam potrebu da trčim, znači ovdje. Koliko ste loše, Bože. Je spala. Ajmo. Ništa. Malo slabije. Jovana, ti si previše ojačala od teretane. Sad ne... Jeste, kako da ne. Ajmo.
Op, evo ga. Evo. I šta sad? Kao što sam navikla već do sada, pravila mi nisu bila baš najjasnija. Mislim da on to opet u hodu izmišlja i smišlja, ali nema veze. Bilo je interesantno svakako, snašli smo se. Ajmo, ko je prvi ubacio? Marina. Imaš pravo da izbiješ. Ajde, uzmi lopticu. Ko je? Ja? Ti, pa da. Ajmo, probaj da izbiješ lopticu i da pobediš. Ajmo. Ništa, Marina je pobedila, Jovana je ostala. I ko na kraju pobeđuje? Ne razumijem. Ko prvi dođe do 3 poena? Aha, imam jedan. To si sad smislio. Nego nam on to tako ubaci, čisto da malo zakomplikuje, da nam ne bude baš previše jasno i jednostavno. Ne, to sad smislio sigurno. Izvolite, ajmo. 3, 4, sad. Ajmo. Ništa. Bravo, nastavi. Ništa. Anđela što ide sa zvijezdom ne pomaže za sad, ajmo. Kako ne, pa imam jedan bod, ajde. Nije lako bilo uopšte, pogotovo na početku da procenimo jačinu kojom treba da se baci, onda bude ili prejako ili presporo, pa onda pogoditi taj okvir, tako da nije baš bilo, izazov je bio. Jovana omašila si cvet, ajmo. Evo, opa, ajmo da vidimo. Šta? Ali vidi, Vuče, koja je poenta trčanja ovdje? Mi ovo lagano bacamo i kao niko ne trči. A šta treba? Pa nije što mrdej. Aha, da spomenim. Ajde. Ništa, Anđela pobedila, nisi izbacila. Jovana, ostaješ? Opet! Izgubila si. I sad ja. Anđela, imaš 2 boda, drži. Ajmo, igramo. Čekaj sada. Ajmo, krenim. Kaže, on ne pomaže što idem sa zvezdama. Ajmo. Ja sam se uključila tu negde pred kraj kad sam shvatila šta treba da uradim s onom lopticom i onda od trčanja, ja ne znam, ono nije bilo trčanja. Ono je bio neki brzi hod, nalik trčanju, mada je to za mene već i tekako previše. Bože! Jovani tek ne pomaže ništa. Ajmo. Sada zbunjujete ovdje, ja ne znam više ništa radim. Opa. Da probam ja nogama, možda volim. Ajde što idem. Jako, Jovana, ne možeš. malo. Šta? Ništa, ajmo. Ovi će se nam zeo potrezu. Zavrtit ćemo se u glavi. neće. Ništa. Bože, koliko ste netalentovani. Ajde, molim te. Da se završi ovo. Ajde. Ubaci to. Ajde. Evo je, ovo je 100%. Zaći. Ne, tako je. Marina, ostaješ, izvoli. Ja ostajem. Čekaj, Da rezimiramo, Anđela ima 2 boda, Jovana 1 bod. Marina 1. Marina, ako Anđela pobedi sad u ovom duelu, pobednik. Ajde, pobedi. Ne, ja kažem, stvarno ne mogu da se mlatim više. Ajde. Što je Marina pustila, znaš? To je. Nemoj da mi izbija, to je to. Pa normalno sam luda, jesi normalna, promašimo odmah. Nakon 2 onako pomalo neuspešne epizode, ponovo sam pobedila. Ovo je taktika protiv Vuka bila. Da. Apsolutni pobednik je Anđela. Nije baš ispalo kako si zamislio. Da, sam Nije bilo trčanja ovako, da mi kao lagano. Kad je video zagrevanje, odustao je. Ona se stvarno trudi. Ona i treba da pobeđuje. Konstantno. Zaslužuje. Zaista. Da, jako ste loše bile, ali dobro. Hvala. Ništa. A što si mi trčala uopšte? Niste svi trčali. Anđela je najmanje trčala jer je ona bila najpreciznija. I nije bila bitna brzina, već taktika. Ti i Jovana ste jako loše gađali i onda ste morali da trčite. A trčala sam na početku. To kako? Evo, Jovana zna to iz fudbala. Ko najmanje trči? Napada, onaj ko zna. Onaj ko ne zna, on najviše trči. Tako da si ti najviše trčala. Onako. Ono stvarno nije imalo veze s trčanjem i bolje što nije. A Jovana. To sam čekala da Jovana kažeš. je, da. Jovana je nabila mišiće teretane. Ja sam se šedala. Pre mini izazova predstavit ćemo novog člana našeg tima, Martu Tutić. Kao sportski psiholog, geštalt psihoterapeut, Marta dolazi u pravi čas kada je devojkama neophodna motivacija. Zdravo devojke, ja sam Marta, sportski psiholog i geštalt psihoterapeut. Radim sa sportistima i sa rekreativcima kako bih im pomogla da uz pomoć svojih mentalnih kapaciteta unaprede svoje izvođenje na treningu ili na takmičenju.
Ovdje sam kako bih sa vama istakla važnost mentalne snage u trenažnom procesu i kako bih vam dala korisne smjernice kako da uz mentalnu snagu lakše savladate ovaj izazov koji je ispred vas, kao i svaki drugi životni izazov. Mentalna snaga zavisi od našeg samopouzdanja, motivacije, fokusa, kao i od brojnih drugih faktora, kao što su, na primjer, naši ciljevi, očekivanja od nas samih, očekivanja drugih od nas, prepreke na koje nailazimo i kako ih prevazilazimo. Zamislite koliko ja samopouzdanja imam kad treniram kad sam vas dve koji kidate i nije me sramota. Znači, Meni motivacija... ja problem sa mentalnom snagom nemam. Meni motivacija nije sporna. Samopouzdanje mi možda fali, ali motivacija... Ma ništa mi ne fali, čim sam pored vas dve i najgora sam i nastavljam. U radu sa sportistima i rekreativcima moj zadatak je da im pomognem da osviste mentalne kapacitete koje posjeduju i da nauče da ih koriste na pravi način kako bi postigli rezultat, ali i uživali u procesu. Uživanje mi je najvažnije. Uživanje je ključ svega. U gestalt psihoterapiji fokus je na sadašnji trenutak i na povezanost uma i tela. Dakle, mentalna snaga jeste sposobnost da budemo u kontaktu sa sobom i sa svojim telom. E sad, kako to možemo da postignemo? Za početak možete da proverite kako sam danas. Odlično. Ja sam malo pre rekla umorna i nenaspavana. Hronično nenaspavan. Sjajno. Meni nikad bolje. Znaš šta je najgore od svega? Što ja kad sam najumornija, ja se natjeram da odem na trening. Ja se najbolje osjećam. Ne, natjeram se da odem na trening i to mi vrati snagu. Najgore mi je... Da. Osjećaš se bolje posle? Osjećam se mnogo bolje. Meni je najgore da preležim i prespavam taj dan. Jeste, to je baš loše. Ja to stalo praktikujem. Onda ne možeš uveče ponovo da zaspiš i onda tako uđeš u ciklus nespavanja i to je pakao. Šta mi moje telo poručuje? Da li možda negde osjećam napetost, neprijatnost? U koji deo tela pak imam najviše poverenja danas? Na ovaj način mi pomeramo fokus na naše telo. Telo nam daje dosta informacija i signala koje mi nekada ne čujemo ili izbegavamo da čujemo. Pitanje za vas glasi: koliko često poslušam ono što mi telo govori? Gotovo nikada. I ja slušam svoje telo. Pričaj ti onda o tome. Ne, tačno znam u svakom momentu da li mi nešto nedostaje, fali, da li mi treba odmor. To sam i ja, ali ne znam čega poslušam. Baš slušam nekako, ne znam. Recimo. Ali kao glavu. Glava. Ja ne slušam, meni telo kaže spavati su 10 sati i onda pustim seriju i onda ne spavam do 2. Dobro, ima i tih momenta. Da. Da li usporiš kada dobiješ signal ili ipak biraš da ne primećuješ crvenu lampicu? Biram da ne primećujem crvenu lampicu. Šta to beše crvena lampica? Razmislite o ovome i sa tim u mislima nastavite dalje. Nadam se da je bilo korisno. Jeste, Marta. Joj, ako nas Marta ne dovede u red, ne znam ko će. Meni stvarno treba jedna Marta. Ali svakodnevno. Svima nam treba jedna Marta. Idemo na mini izazov. Kako radimo? Igramo se kao djeca licitacije. Ja ću vam dati pitanje. Prvo pitanje će biti klubovi Premier lige. Ako Jovana kaže 2, ti ako misliš da znaš više, ti kažeš taj broj. Recimo Marina kaže broj 8, mora da nabroji 8 klubova. Ako ne nabroji 8 klubova, devojka koja je izlicitirala broj ranije dobija poen. Jesmo se razumeli? Ne. Dobro. Ne. Meni to ništa nije bilo jasno. Ja sam danas malo bila dekoncentrisana i sve mi je bilo smešno. I Vuk je bio mnogo nervozan zbog toga. Recimo, srpski klubovi u Superligi. Ja kažem 2. Ti kažeš 2, 3, 4, ja kažem 5, ti kažeš 6, ja kažem 7. Okej? Dobro. Ako ne znam da nabrojim 7 klubova, vod ide dvojci koja je ranije išla. Jesmo se razumeli? Ajde. Ja sam. Wow. Bravo. Poludit će od mene danas, ja mislim. Licitacija i Vukova pravila takmičenja. Znači, dok smo shvatile šta treba da radimo. Eto, to ću da kažem. To je bio mini izazov, shvatiti šta treba da radimo. Jovana, izvoli. Klubovi Premier lige. 5. 10. 6. Evo. Hoće li znaš više? 10? Neću. Ništa. Izvoli, nabraj. Šta treba da napravim? Ne znam više od Marine sigurno. Krećemo da radimo. A šta radimo? Šta radim ja? Penjemo Sad se kad na ja veze klupu. imam s ovim. Penjemo se na klupu. Sve 3. Dok ona nabraja. Tako je. Ajde. 3, 4, sad, može. Arsenal, Manchester City,
Manchester United, Liverpool, Aston Villa, Sunderland, Newcastle, Fulham, Brighton, Bournemouth. Dobar, 10, odlično, Vodinje, Marini. Mogla sam ja još, ali mi se nije više skakalo pelo na onu kutiju, pa koliko sam rekla, toliko sam i nabrojala. Nastavite da se penjete, ja ću da vam pričam pa ćete vi da licitirate. Izvolite, ajde. Penjemo se, 3, 4 sad. Klubovi u Euroligi, u košarci. Jovana, koliko klubova? Od 10. Anđela? Šta treba kažem broj? 12, ne. Ne da, ajde. Ajmo, Anđela, nabrajaš. 12 moraš da nabrajiš. Ajde, da krenemo Zvezda, Partizan, Hapoel, Barcelona, Real Madrid, Panathinaikos, Valencia, Dubai, Žalgiris, Asvel, šta nisam rekla, Imaš još dva, ajde. Baskonija, Ubila bod. znači meni. Jovana, Ko ide izgubio bod? Odlično, nastavi da Ko radiš izgubio i bod, drugo bre? dalje. Ti si izgubila, nisi dala 12. Ajmo, idemo dalje, To nastavi. rekao da su nabrala 12. Nisi, jesi? Ponovila si Baskonju 2 puta, ajmo dalje. Pa daj da nastavim, pa znam sve. Kako ne... To su Zašto? pravila igre. Joj, samo ubrzite sve ovo, znači. Možete se malo odmori. Pa zaboravila sam šta sam rekla, daj da nabrem. Idemo da radimo s klektovem. Bog mi je dao da nastavim i ispalo je kao da ja nisam odradila uspešno taj mini izazov, ali ja to ne prihvatam, ne priznajem. Da vratimo snimak, da bismo bili sigurni da li je Anđela ponovila 2 puta isti klub. Krenemo Zvezda, Partizan, Hapoel, Barcelona, Real Madrid, Panathinaikos, Valencia, Dubai, Žalgiris, Asvel, Baskonija. Vuk je pogrešio. Anđela, uloži žalbu. Pa to je ono o čemu pričamo, o koncentraciji, fokusu i mora malo da se radi i na tome. Morala bi da budem vrlo kreativna, da dobro razmislim kako da na najbolji način zakuvam formulu. Fudbalski klubovi u Španiji. Ajde, 5. 6. Anđela, 4, sad se neću javljati. da li Marina znaš više? Ne, neka ide. Ajmo Jovana, stoj. Ajmo Jovana. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, Osasuna, Celta, Villarreal, koliko sam rekla? Ajde još jedan. 4, Betis. I ni izazov je ovako čisto da nam još malo zakomplikuje život. Dobra, osvojila bod. Bravo. Dobro ste. Dosta. Dosta. Ne mogu više da vas... Da vas gledam i slušam. Ne, šalim se, bile ste dobre. Trening nije bio bog zna kakav, ali atmosfera bila sjajna. Mi smo se zabavili i ja mislim da je to najbitnije danas. Ozbiljno znanje. Ništa, Hvala vam Ste se na umorili? svemu. Ste se umorili? Ja malo jesam. Ne, ja s ovim slekovima nisam radila, to mi je dobro. Kiselnik u glavu, hidracija i mentalni del. Ako to pokupimo od ovog treninga, mi smo odlični. Meni trenutno sve fali. Nije mu ni malo lako, ali šta da radi, takav mu je posao. Lepo je bilo. Vedro, nasmejano. Sada, koliko je bilo i efikasno, ostavljamo to za diskusiju neki drugi put. Vidimo se uskoro.